ako me ipak vidiš. Dolazi vreme i sama znaš. Valja se otisnuti u neizvesno. Svi smo prigrabili po jedno drvce i lokvu zamućene vode. I nikome se ne mili put, a nepregledna pustoš čeka da proživljena bude. Moje drvce je usahlo, a vodu sam davno otpio. Još se samo mogu pretvarati da pustinje nema. To je nama omiljena igra. Moguće je da se ne vratim. Ništa strašno, beznađe često proguta čovek. Ako me ipak vidiš, bit će to mera ljubavi za tebe i beskrajne milosti kojom smo iznova darovani.